Aha, tu si dakle, izađi, vidim te. Tako, lepo, pa da čujem. Ko si sad pa ti? Ja sam Harlampije, miš. Ja ovde živim. A ko si ti? Dobro de, nemoj da se bojiš. Ja sam samo miš. Znaš, onaj što čuva muzej. Evo ruke, može? Sad mi je lakše. Evo šapica. Pa kad smo se ovako lepo upoznali i kulturno pozdravili, da te ja nešto priupitam, onako prijateljski. Znaš li ti gde si se nastanio? Da li ti je poznato da je ovo muzej i da se... U muzeju čuvaju stare stvari. Jeste, poznato mi je. Ali mi nije jasno zašto. Na osnovu njih mi saznajemo kako su ljudi nekada živeli. Dobro, ajde, i miševi sa njima. Kako su se mali miševi i deca igrala i sa kakvim igračkama i kako su... Izgledale kuće, igračke, odeća, alati. A ako te to interesuje, odeš na izložbu pa gledaš do mile volje. Ako voliš da čitaš, svašta ćeš naći kod dolje u biblioteci. Pa ovde bi moglo biti zanimljivo. Nego, znaš, ti si prvi koji priča sa mnom. Svi drugi ciče i beže kao da su videli aždaju. A ja bi samo da se družim. Pa i meni bi prijelo društvo, zato vodi računa da se danju ne muvaš po muzeju, jer ako te vidi zoca konzervatorka, ne piše ti se dobro. Nego, da li bi ti nešto da čelabrsneš? Imam neki sendvičić, bolje ti je to nego da grickaš knjige,